Vanja, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledocima. Tako je, mi smo u ekonomskoj školi, u petak je stigla jedna prelepa vest, lepo si ti rekla, na putu ka Evropskoj uniji, ekonomska škola, prate se te savremene tendencije, Erasmus Plus program, Fondacija Tempus, našla je tu svoje mesto i ekonomska škola u Pirotu, i o tome ovog jutra govorimo sa našim sagovornicima. Najpre koordinator projekta, profesor u školi, Vesna, prezime? Vesna Pavlović, dobro jutro, želim vama i vašim gledalcima. Vesna, o kakvom se projektu radi, da kažemo neke detalje. Ekonomska škola 1. februara, kada je bio rok 2018. godine, je aplicirala u Fondaciji Tempus za dobijanje projekta što se tiče škola za srednje stručno obrazovanje na temu Evropski standardi u učenju zasnovanim na radu. Mi smo krajem maja dobili rezultat da su odobrili finansiranje projekta naših učenika. On se sastoji u mobilnosti učenika u Republici Bugarskoj u gradu Gabrovu. U ovom projektu su uključeni učenici ugostiteljske struke, to znači ugostiteljski tehničar i kulinarski tehničar, i bit će aktivni 8 učenika koji će se kroz program pripreme i zatim mobilnosti u gradu Gabrovu 15 dana boraviti i obavljati stručnu praksu u njihovoj školi. Naš partner jeste škola za turizam Semo Penčov iz Gabrova, koja je naš partner gde ćemo mi gostovati i gde će nam oni obezbediti praksu u hotelima gde oni obavljaju svoju stručnu praksu. Sem tog obrazovnog profila, dobili smo informaciju da su uključeni neke stručne službe škole, profesori stranih jezika, je li to tako? Tako je, kroz radionice, to je prvi deo projekta, znači projekat se sastoji iz tri dela, pripremni deo koji su uključeni nastavnici ekonomske škole, to su nastavnici stranih jezika, opšte obrazovnih predmeta, kroz sprovođenje radionica, odnosno pripremu dece za eventualni odlazak u evropsku zemlju, odnosno u Republiku Bugarsku, tako da će kroz taj projekat biti uključeni nastavnici sa tim novim evropskim standardima koje Evropska unija i Erasmus Plus kroz Fondaciju Tempus žele da sprovedu kroz ovaj projekat. Znam da ste uložili mnogo truda, naravno standardi su rigorozni kada je Evropska unija u pitanju, projekat se realizuje u tri faze, ako se ne varam. Jeste, prva faza jeste pripremna kroz radionice u našoj školi, zatim druga faza jeste boravak u Republici Bugarskoj, 15 dana boravka dece u Bugarskoj, 7 dana će se raditi u njihovim objektima i 7 dana će biti kulturno-društveni obilazak njihove zemlje sa primesama ugostiteljske struke, naravno. Što će mnogo podići kvalitet učeničke struke, zatim same organizacije, i to je cilj projekta. Zatim, treći deo projekta se sastoji u tome diseminacija, odnosno širenje rezultata o projektu, kroz naše radionice, seminare koje ćemo da organizujemo za ostale obrazovne institucije u zemlji. Projekat traje do tamo negde kraja maja 2019. godine. Tako je, projekat traje od 1. juna 2018. do 31. maja 2019. godine. Znali se vrednost tog projekta? Pa vrednost tog projekta se zna i on je u iznosu od 14.993 evra. Eto, detalj, profesorka Vesna Pavlović je rekla sve detalje, pretpostavljam veliko priznanje, još jedan dokaz da ekonomska škola, zaista da je ekonomska škola na pravom putu, a sa nama je ovog jutra i direktor, Marijan Ćirić. Direktore, najpre, pretpostavljam i za vas jedno lepo priznanje, da tako. Najprije i od mene, dobro jutro vama i vašim gledacima. Pa da, veliko priznanje za našu školu. Naravno, to smo i zaslužili svojim radom. Mi smo za projekat aplicirali tokom zime. Stigla je ta lepa informacija, lepo je da smo projekat dobili.
Ovim projektom će i ekonomska škola Pirot ući na mapu Evropske unije i Erasmus programa, tako da je to dobro za renome škole, dobro je zbog toga što će se tim projektom stručno usavršavati naši učenici, naši profesori i videti iskustva u Evropskoj uniji kako se radi u tim restoranima, hotelima, tako da je jedan veliki plus za našu školu. Da pozdravimo i ljude koji su ovo radili, imate zaista sjajne saradnike, pretpostavljam da ste i vi zadovoljni. Da, ja sam prezadovoljan, s obzirom da je ovo naša prva aplikacija za neki projekat, da smo krenuli od nule, da smo, neću da kažem, početnici, da nismo bili uopšte obučeni za ovako, za pisanje projekata i realizaciju, ali eto, trud se isplati i uspeli smo. Sve čestitke na tome, škola danas prazna, ali nije tako, evo, ovde su i profesori, i Dragan Đorđević, i vredno radite, koje su obaveze koje imate ovih dana, mislim da su konačni rezultati male mature 28. pretpostavljam sad da upis mnogo obaveza. Ima još puno obaveza, naravno učenici nisu tu, sada smo mi tu. Prošlog utorka smo maturantima podelili diplome, svedočanstva, poželim sve najbolje u daljem školovanju i životu. Za nas su to sada bivši učenici. U četvrtak je nastavna godina završena za učenike prvog, drugog i trećeg razreda. U petak imali sednice odeljenskih veća, nastavničko veće. Ovi dana se rade, njihova dokumentacija se radi u četvrtak za Vidovdan, dodela učenicima njihovih svedočanstava i diploma. Mislim da su predaje želja 29. i 30. tako da će konačni rezultati biti početkom jula. Sa nestrpljenjem očekujemo 9. i 10. juli, kada je prvi upisni krug. Nadamo se da ćemo, kao i prethodnih godina, upisati sva mesta u prvom upisnom krugu, da ćemo popuniti sva mesta. Interesovanje roditelja i učenika postoji, mogu da kažem, kao i prethodnih godina. Eto, to što je bitno da upisujemo i ove godine 4 obrazovna profila. Dva obrazovna profila kao i ove godine, to su finansijski administrator i ekonomski tehničar, četvorogodišnji obrazovni profili, kao i ostala dva. Ove godine upisujemo kulinarski tehničar, to je iz područja rada, ugostiteljstva, trgovine i turizam, i novina je taj novi smer, novi obrazovni profil, službenik u bankarstvu i osiguranju. Tako da, kažem, sa nestrpljenjem očekujemo taj 9. i 10. juli i rezultate konkursa. Ova pauza se koristi na najbolji mogući način, videli smo ovde i radnike, javni radovi, šta je to što vas očekuje tokom leta kada su te, eto, možda da kažem, investicije? Da, mi smo dobili, odnosno neka nevladina organizacija je dobila javne radove vezano za našu školu, tako da se već mesec dana sređuje naše dvorište, farbanje ograde, travnjaka, cveće novo i tako dalje. Osim toga imamo i neko tekuće održavanje škole, odnosno objekta. U planu su jedno 5-6 kabineta da se rade, to znači krečenje kabineta, ove sijalice štedljive, nove venecijaneri. U planu je takođe školsko dvorište da krenemo da sređujemo sa, bar sa ove prednje strane, da se prouzroči novim asfaltom, opet novo cveće, travnjaci, tako da bit će radova puno sitnih u toku leta. Direktore, hvala. Vanja, čuli ste profesorku Vesnu Pavlović i direktora Marijana Ćirića, svi oni koji su se dvoumili nemaju razloga za to. Eto, ovo je najbolja reklama, ekonomska škola je prava škola za sve one koji razmišljaju čime će se baviti u budućnosti. Čestitamo još jednom na Erasmus programu, toliko ovog jutra iz ekonomske škole.